neko na huga, Ja još bože. nije muka. Pa bi prebilo, opet i muka. Da, bože. želo da sam jako bolna. Šta je ovo ljudima, svi, devojkama, svima muka? Jao, niste vi još očvrsnuli. Idi jedi nešto, dete. Šta da jedem, nemam hleba, nemam ništa. Ništa ne možeš da jedeš? Ne. Zovi Munju da mu kažem da nisi jela. Sad ću ja njemu da kažem, Kineški ništa nije jela, hoće da se prevrne. Kako? Jalo, zove ga na fiksni. Pusti poruku. Sad će on doći. Posle zužna signala ostavite poruku. On čim je Kineški ovde, on se nešto vrti. Yes. A, ublam veka, majke mi. Zašto? Beš. Za njega? Da. Što je ublam veka? Čuti tu ne pa sebi. Pa si se zaljubila. Čergaši jedni. Da, nismo pričali ceo dan. Kakvi su to čergaši, cigani? Posvađaju se sva što drugom kažu. Pa to ti... Ovde! Ovde! Pa znaš li šta, radi, šta je radio Terza s Milicom pre? Šta? Pobiju se. Da, da. I? Pa sad, sad će beba na put. Lijepo. Životom, ti ne možeš da veruješ, punem ti. I ovde koda, ovde kad si u vezi, ovde koda ne možeš da raskineš. Raskineš, pa opet si... Pa a slađe se ti udavao? Ti pude sad ne. Ne. Zašto me to pitaš? Kako su to pitanje, izvinite? Što tebe boli dupe totalno, da sam se ja udavala? Totalno, normalno. Koga zanima to, čoveč, da sam se ja udavala? To je pitanje. Slađa, slađa, pošeljina. Bože me prosti. Treba se dirtuenu fantastičan. Ja tebe to stvarno interesuje. Pa eto, pitam. Bože, ne. Ajde, noge malo. Nisam imala dečka nikad. Još sam nevina. Ulaka. Pa, boga mi blindirana, jesam. Ej, a sad? Probija se ta blinda. Šta kažeš? Blinda, blinda. Pa jebi ga. Ako može devojka da izdrži bez seksa 10,5 meseci, ja joj skidam kapu. Svakoj. Iskreno. A boga mi nisu nešto izdržale ovde. Ti jesi, ja? A što je... 9,5 i 10,5. I sad će ovaj, koliko hoće ovaj? Ovaj će biti 10. Tako. I ovaj će se izdržiš. Tako je. Nema keksa. Nemoj se zakljeti dva puta. Hoće se kladimo. Dobro, može. Slađe, dok ne nađe momka, ono... Hoće se kladimo. Uzme na dio. Dođi. Hoće se kladimo. Dođi. Ajde. Nema keksa. Dobro, keksu, dođi. Dobro, sad ću. Čekaj samo da ovo stavim. O, u stvari, ovo ću da ostavim. A u što ćemo se kladiti? Ukrašće mi nešto. U seks se kladite. U seks se kladite. Ne, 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 neće biti seks da u seks se kladimo, jesi ti normalan? Jesi ti kršten šta pričam? Kakva fora, a? Kakva fora, jebot, baš u seks da se kladim, jebote, pa jesi ti normalan? Pa ne, nego, čuj. Ajde, naravno da neće biti seksa. A šta hoćeš, da se kladimo, da ću se ja i ovde jebati s nekim, jel to? Neću se ona jebati na oboka. Ne. Evo, jesi ubeđena? Ubeđena. Pa ja sam ubeđena, čoveče, je... Jednako se vas dvoje možda ne znam. Ne, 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 pa s njim ne bi se jebala. Pa ne. Možda ćemo se kladiti? E, ovako, znači, možda, možda, možda se kladite u masažu, ovaj, već u dolje. Intimno. Ljudi... Pa čekaj, ako ja budem imala seks, jel? I njemu posle da, šta, izmasiram nešto. Znači, sa mnom ima seks i on pre mene masira. A ti misliš da ću ja s tobom imati? Dobro, ajde. Ajde, preseci. Ne. Nema, blinda je ova sezona. Dobro. A u šta smo se kladili? Ajde, reci. Dakle, to je u masažu. U kakvu masažu? Pa u vešu. A? U masažu? Čo, Marku, pričaš ti, Marku. A da, u šta, ova te se... Kladiš, e, ali, ali se moram da priznam, nikad nisam kladila ni sa kim, da neću imati seks. Ali ti nisi normalan, ti onda mene baš ne poznaje. Pa dobro, meni je drago, jer me upoznate. Znači, posle 10,5 meseci, e, pa da, može. Posle 10 meseci, kad može, more, 5 dana, ali ti se plaćaš. Nije problem. I možu to ću tu, ako ti para to, nikada. I možemo i bez opklade. A dobro, ali onaj hotel koji ja biram. Koji god hoćeš? Ja. Ja. A, ili ja tebi plaćam se, naravno. Ovaj. Nemaš ti para mene da platiš? Nemam. Pa ne kažem tebe da platim. Nego 5 dana nekog... Nemaš ti para da plaćaš mene? A ti si šta? Ja sam svoj. Ja sam samo svoj. Pa u što sam se kladila onda, stani? Šta ja tebi onda? Ti meni boravak na moru 5 dana, ja tebi?
Pa ne znam, moram da razmislim. Moram da razmislim. Eki Babić, došli smo. Moram da razmislim, ću ja da dobijem i onda moram da razmislim da bude baš kako to treba. Te si sin, mali, lepi, te si peja pomana, te si sin. Srna ruka. Sine, tako i sam uvela vremena. Dobra, ajde.